Dobro večer. Hvala vam što ste pojavili u ovolikom broju. Večeras ćemo prisustvovati Nevenom prvom solističkom koncertu po programu Johana Sebastiana Baha, Roberta Schumana i Pabla de Sarasatea. Ovom prilikom želim da se posebno zahvalim Nižoj muzičkoj školi Božidar Trudić u Smederevskoj Palanci, koja je vodila glavnu reč u organizaciji ovog koncerta. Nevena je violinistkinja, trenutno je na trećoj godini studija na Fakultetu muzičke umetnosti, a ono što daje posebnu draž večerašnjem koncertu je to što je ona upravo bila učenica Niže muzičke škole Božidar Trudić. Korepetitor će večeras biti nastavnica Danica Dujaković, takođe iz Niže muzičke škole Božidar Trudić. Tako da želim vam da uživate i da se lepo provedete. Sviram violinu, trenutno sam na trećoj godini osnovnih akademskih studija u Beogradu. Bila sam učenik Niže muzičke škole Božidar Trudić u klasi Ivane Davinić. Trenutno nastupam na prvom solističkom koncertu i naravno uzbuđena sam. I na programu bit će Bach kao otvaranje koncerta. Dva stava Baha iz trećeg, njegove violinske solo, violinske sonate, Schumannovu sonatu a molu prva i od Pabla de Sarasatea Malagenja, svaka španska igra. Koliko ti znači da ovde kreneš? Naravno, mnogo mislim da sam rođena u ovom gradu, živim dugo, drago mi što mogu da doprinesem kulturi malo ovog grada. Mislim, ja se nadam da je malo bit će još koncerata, ali trebalo bi još više da se poradi na tome, da još više nastupa imamo, da generalno grad Palanka, Smederevska Palanka ima prilike da mnogo više koncerata može da sluša, sem, mislim, da bude to i unutrašnjosti ovako, a ne samo u centralnom gradu na Srbiji. Krenula sam odakle violina i to pretpostavljam od malo. Pa da, mislim, ja se zapravo ni ne sećam, bila sam stvarno mala, ali sećam se da je bio neki sat, zidni sat u obliku violine i to je odatle počelo, svidio mi se izgled instrumenta, to jest sata. I onda na inicijativu mojih roditelja, da li bih želela da sviraš, rekla sam da otiš po muzičkoj školi, eto, tu sam počela. Mislim, ja uopšte nisam razmišljala na početku o toj nekoj većoj karijeri u smislu violine, ali tokom godina sve je veća ljubav bila, jer kad sam bila mala, prosto sve je bila igra nekako i nisam to toliko ozbiljno shvatila, onda je iz godine u godinu sve veća ljubav rasla prema instrumentu, prema muzici generalno, i tako je došlo do toga. Violončelisti, violinskinje sviraju popularnu muziku, da li si ti oprobaš tako popularnu muzici na violini? Da. Još uvijek nisam probala, ali trenutno imam neke planove sa mojim kamernim sastavom, trenutno pravim, da sviramo na
primjer, jazz muziku, blues muziku i ja se nadam da će to i kre, to jest da će opstati, ali pokušat ću da se oprobam.